I poslednje tri minuta večerašnjeg signala, da li se dobro se slažete samo oko jedne ideje, a to su vam plate. Za vas nema krize, komentar jednog gledaoca. Građani imaju razloga da budu nezadovoljni. Odgovornost je na nama da oni sve manje imaju tih razloga. Dakle, mi moramo da opravdamo to zbog čega smo tamo. Moramo da pokažemo da smo ozbiljni i da se bavimo upravo onim zbog čega su nas oni poslali tamo i da obezbedimo njima normalan život i mislim da onda slika o nama neće biti tako loša. Ona je loša između ostalog i zbog toga što su svi pomalo odgovorni za to, ali mislim da postoje čak i oni koji prave namerno lošu sliku o parlamentu kao o instituciji, jer je to jedan od načina da se razara institucija i mislim da tu postoji ponekad i namera. Naravno, nama je najveća odgovornost. Da li treba da budemo zabrinuti? Novembar je mesec počeo u vezi sa tim stezanjima kaiša. Možete li sesti, zaboraviti, neću spomenuti sujete, na različite ideologije i dogovoriti se o tome šta je najbolje za građane Srbije u 2009. teškoj godini prema svim najavama? Mi sedimo i razgovaramo o tome. Dakle, mi sad samo treba da vidimo koji su to najvažniji koraci oko kojih treba da se dogovorimo. Dakle, koji je to strateški korak koji će omogućiti da sledeće korake znamo i da se oko njih saglasimo. Može li ste pronaći zajednički jezik u vezi sa tim, gospodinu Jovanoviću, bez obzira na to da li ste vlast ili opozicija? Ne, apsolutno moramo pronaći zajednički jezik. To je naša politička obaveza, jer govorimo o ugroženosti svakog čoveka u ovoj zemlji. To što mi moramo rešiti ugrožava i birače Liberalno-demokratske partije, birače Demokratske stranke i svake druge stranke. To su fundamentalna egzistencijalna pitanja i ne možemo biti sebični u ovom trenutku. Za mene je sebičluk opis rasprave o poverenju vladi sada. Gospodine Vučiću, iz odgovornosti prema svima onima koji su u nedelju glasali za vas, da li treba da budu zabrinuti? Pre svega hoću da se zahvalim svim ljudima koji su glasali i dali veliko poverenje Srpskoj naprednoj stranci. Svim ljudima koji su se učlanili i koji su simpatizeri danas srpskih naprednjaka. Ja mislim da ljudi treba, odgovorni ljudi moraju da budu zabrinuti. I naše je da uradimo sve što je moguće da zemlju izvučemo iz krize, da razgovaramo sa svima, da se dogovaramo. Ja mislim da postavljeno pitanje nepoverenja vladi nije antidržavno pitanje, naprotiv. Mislim da je to pitanje u kojoj je moguće otvoriti ozbiljne rasprave o onome što vlada nije uradila kako valja, o onome što vlada ne radi kako je dobro. I ja mislim da to uvek može da bude i podsticaj ukoliko ne dođe do stvaranja većine koja bi tu vlada oborila za drugačiji rad te vlade. Mnogo toga će naučiti, mnogo toga morati da menjaju, pa sam siguran da će i ove kabinete smanjiti. Što se plata tiče, nemam tu platu, ali ne bih na demagoški način da napadam kolege. Mislim da je pitanje odgovornosti i ozbiljnosti u pristupu najvažnije pitanje. I ako se to pokaže, onda će Srbija imati drugačiju i bolju budućnost. Ja bih samo nešto vrlo kratko da završavam. Oni koji su pokrenuli inicijativu za smenu vlade pokazat će zapravo koliko su ozbiljni i šta su zapravo hteli. Jedino što je izvesno da ne mogu da smene vladu zato što nisu ni pokušali da nađu većinu za to. Dakle, postavlja se pitanje šta jeste povod i šta jeste razlog za tu temu. I to će govoriti o njima, a ne o vladi. Verovatno ćemo nekim od narednih signala i otvoriti tu temu. Hvala vam puno što ste bili večera sa nama, što ste bili iskreni i manje smo zabrinuti, recimo. Hvala i vama, poštovani gledaoci, i vidimo se sledećeg utorka u isto vreme na isto mesto. Prijetno.